Oko ovoga američkog ambasadora Nelsona, mislio sam ponešto dobro i o njemu, bez obzira na neke stvari. A sad vidim da imam jedan lažov koga je natjerala vas njegova administracija da ovde izmišlja priče i isplasira neistinu. Vjerovatno stvarajući teren za nekog svoga novog ambasadora koji bi ovde robustno ponovo pokušao nešto da učini. Žao mi je što na taj način se rastajem. Ili gledam ovoga Feld, kako se zove ovaj, ko njih šta pita, Ujedinjene kraljevstvo, šta on ima i ovde, ko njih zove da nam pomogu? Ko je njih pozvao da pomognu ovde?